Direktor kliničkog centra Niš, profesor dr. Zoran Radovanović, izdao je nalog nadležnoj službi da se zaposlenoj u Centru za medicinsku kliničku biohemiju otkaže ugovor o privremeno-povremenim poslovima, jer je nepropisno parkirala automobil na zelenoj površini u krugu centra, saopštio je klinički centar Niš. Ona je time prekršila naredbu direktora od 9. maja, ugovor o radu i normativna akta kliničkog centra Niš, navode u centru. U naredbi od 9. maja se navodi da će svaki zaposleni koji uništi ili ošteti imovinu i prostor te zdravstvene ustanove biti disciplinski kažnjen. Zaposlena je nepropisno parkirala svoje vozilo na zelenoj površini u krugu zdravstvene ustanove i time prekršila propisani kućni red ustanove, ponašajući se na bahat, neodgovoran i krajnje nedomaćinski način, navedeno je u saopštenju. Uprava kliničkog centra Niš podseća da je takvo ponašanje neprihvatljivo i protivpravno, kao i da će biti i u buduće, a u skladu sa zakonom najstrožije kažnjeno.